Kako želiš da izgleda tvoja nova djevojka? Da je visoka. Tako. Ha. Ljudi, da li ste spremni da upoznate moju novu djevojku? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Vruć, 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 vreo dan. Užas, znači ne izlazi mi se napolje, ni malo. Da, to bi bio match cut i upravo je prošao ceo dan. Napolju je mrkli mrak. Bukvalno je pao mrak. Gotovo šta se desilo, zašto ništa nismo snimali dok nije pao mrak? Zato što tu je mala temperatura. Jedno što nemamo opremu, brate, gde ćemo ovo da radimo? I imamo. Ovo ti je oprema. Goca već danima piče o tome da će se ofarba. A ja danima pičem o tome da želim da imam novu devojku. Želim novu devojku i danas ćeš je upoznati. Kakvu devojku želiš? Koje visine? Želim devojku koja je cool. Oh my god. Kako želiš da izgleda tvoja nova devojka? Da je visoka. Tako. Ako nađu devojku koja je toliko visoka, svaka ti čas, brate, eto ti. Nije, ti si savršena devojka. Nije nikakve fore, to stvarno mislim. Šta je ovo pravo ništa meni? Osim kose. Pa mogu malo smršiti. Ovaj klip će zvati menjam dečka. Menjam ženu. To je bila neka emisija. Da, pa mi smo radili taj klip. Imam neki klip, nemoj se. Kolega? Najozbiljnije pitanje. Ajde. Šta je najbitnije za YouTube? Ajde, sigurno ljude zanima koji žele postane YouTuber i šta je najbitnije kad imaš YouTube kanal? Uskoro stiže kurs, saznajte uskoro. Swipe up za dole za kurs za kad posti YouTuber. Swipe up za dole, what? Da ti znaš. Šta ti je? Ovo će biti najbolji. Voli me stomak. Pomozi mi da skinem ovu, evo ću izdržati. Pomozi mi da skinem ovu, curi mi. Čekaj. Ljudi, mi imamo malo hiperaktivno kjera, sad ću vam pokažem šta radim. Ej! Okej. Par. Šta radiš to? Šta su radio? Neću pričati šta se desilo u WC-u, jer mi ne snimamo shit content. Što je štašno svetlo i zlako si Anđu? Šta bi Anđu rekao? Učini pravu stvar, pusti mi pravu stvar. Učini mi pravu stvar, pusti neku staru stvar, a šta si je pevao? Tako nešto. Ej, znate Dari, kad peva pesma nikad ne zna reči i to je jako annoying, brate. To je jedna stvar koja su mi annoying kod tebe. Što znači uvek pevaš pograšno. E daj jednu pesmu, otpeću ti da reči da reči. Ona, I think I'm okay od Machine Gun Kelly. Ne možu na engleskom, zašto ne znaju, neki ljudi ne znaju engleski. Ne, ja znam engleski. Neki ljudi na našem kanalu ne znaju. Molitva na srpsku. Molitva kao žar na mojim usnama je molitva. Mesto reči samo ime tvoje, molitva. Ljudi, Goca kad montira, ako ja ispravam budalo klip, to znači da Goca montira. Znajte. Šta sam sad vidio? Šta? Šta? Povlačim reč, izgledam kao budala i kad ja montiram. Nije mi spasa. Toliki sam narcis, kao umorno gledam sebe, uvijek da stoji moja glava. Ja ću Dario wallpaper. Ne, ne, ne. Htio sam da kažem ljudi, danas smo bili malo bolesni. Razbolili smo se, nije nam do života.
Ali opet to ćemo da održimo taj daily upload. Imamo brutalne planove za klipove, bit će stvarno zanimljivi. Samo danas se razbolili, brate, ne ide nam nešto. A ovo je opet u vici. Znači, stomak mi peva, brate. Kako ti, tako weird, brate, ti... Stalo je. Dario ne voli vrućinu. Dario ne voli da izlazi iz stana u 4 popodne. Ne, on je kad prže sunce ne voli. Dario ne voli nikad izlazi iz stana, on bi najradije bio stalno unutar njemu. Sad sam išao da baci smeće po mraku i oznojio sam se. Ljudi, vrućina smara, postojiš i znojaš se, ništa ni ne radiš. A je smiješ? Kako je ovaj pojel ti farbu, ovo trova se skir. Ej! Načo je lik farbu. Crć lik. Pa nije će voda crći. Update iz budućnosti, nije crko. Ne, ti si moj frizer, sad mi skinim to. Malo masira glavu. Aaaa! Šta je? Boli me to, lijep skini. Što uzdišiš? Ja nemam četkicu, kako će ti unesem? Gledaj, kako kjer izgledu sa curi svuda. Znači ja moram ti curi se na glavu i onda da razmazujem. Užas! Znači ja u životu nisam imao gore uslov za farbu. Kod se neko istrovoćko na glavu. Znači, idem u ovaj. Ljubičasti glavu. Sad ću da razmažem svuda. Ne, stani, nije dobro. Oca, ne mogu... Neću pola posao biti tako. Ne možeš da očekuješ da ću bez opreme da uradim dobar posao. Ne mogu, ne znači... Šta ne možeš mi tako ostaviti? Neću, mislim nešto ću pokušavati, ali... Ne, ne možeš kijet niko... Znaš te da svaki put misliš ti nešto dobro da uradiš? Nema mala, to niko ne mogu da uradi dobro. O, Tibor bi mogao. Tibor bi mogao da mu nije Kjer izgrizao farbu. Kjer je za sve kriv. Zdravo meni, Kjer, kaj si ti? Ma šta joj pohvaljuješ, bro? Kaj si ti? Blizu. A pa zašto mi farbaš uvo? A, to me sve boli. Uzim mu lopticu, bit će loš zvuk za klip. E, ostaje to. Ako mi sad bude mestič, ovo. Šta znači to? Znači da negdje ima farbe, negdje nema. Pofuci ti tako bi. Pa nema Dario za to. Pa ne, ali ja evo trudim se, znaš, ako sad idem baš tanko. Koliko od tada stoji? Ne znam. Što mi je ščitalo pustio? Pa Kjer izgrizu. Meni stomak opet peva. O, ma nemoj, znači nemoj. Znači pogledaj, ja tebi dajem? Snimi moje ruke close-up, šta ja radim za tvoju lepotu i za tvoju frizuru, pogledaj ovo. Znate ono kad dođete kod frizera i frizera mu radi lošu kosu i vi kao ne, dobro je, dobro je, onda od kući plačete. Ja ću vam oplakati. Znaš ti već u kući. Da. E sad jako je teško, mislim da ova jedna tuba ne bi ti bila dovoljna za cijelu lobanju. Znači neće mi dovoljno. Neće mi sigurno dovoljno. I tipa ovaj pramen će ti biti ultra siv, ostali nema pojma. Šako mi sijem lice. Jako mi boli stomak, užasno se osjećam. Ne. E, Dario, pomoci mi. Ja znam pa je, ajmo si ga napolju, ajmo si ga napolju. Ne u kadu, ne u kadu. Ja ću plakat, ajmo si ga napolju. Kaži. Ne. Je luzo poop stick? Je luzo lik poop stick? Jel me lažiš da je uzeo poop stick? Jesi ti je brisao s poop stickom? Nisam. Nisi? Jesi ti jesi? Ja nisam. Dobro je novi poop stick, nisam što desao. Čuli jajca u srtu da. Čekaj. Mi jako boli stvarno god sa nekim virusom pokupili i moram na WC šolju. Aj napravimo pauzu, ali izađi napravimo. Ne mogu! Ne moram! Ne mogu. Jako boli stvarno trpim od početka. Aj beži. Ako budeš sama prekinu, onda će mi nek delo stati duže, neki krasi, onda će biti... Otco, kosa ti se raspada, sve onda će biti točajno. Uspio da idem na već šor, molim te. Izaz napad, izaz napad. Uvećina, mi će uđi gotovo, uvećina sam. Uvećina sam.
Ljudi, baš mi se uhvatio neki gajan virus. Znači, mene stomak toliko boli. Osjećam se gore, ako sećate one stare epizode kad sam jeo paradajz za 7 dana. Znači, toliko se loše osjećam, uništio sam stomak, me nešto boli, neki virus smo pokupili. Ufarbao sam ovaj jedan pramen, to je sigurno dobro. I to je to. Znači, kao što vidite, ovo je plavo. Ništa me nisi ofarbao. Nije bilo dovoljno. I to mora sa četkom i mora neko malo se razvodnje. Plave? Da. Nije siva? Nije plava, bro. Aaaa! Daj mi šampon, ali nemaj belog luka. Ne, vidjela sam te šta radiš. Evo ti. Ne, ovo je... Dobar, svi su u komentarima rekli da je to dobar šampon. Ne, daj mi kokos. Fuj! Znaš ti, budala? To je dobro za perut, neko je napisao u komentarima. Zašto mora smrdi na beli luk? Ne smrdi, nek miriše, beli luk je najzdravije voće i povrće. Uj, sipa si mi još na kostu. Skloni ga. Ko je u šupu, berte? Skloni ga. Eto ti kjera u pubertetu, eto ti siva kosa. Ovo je sve tako bila užasna ideja. Ko je isprljao ovaj ormar plavim? Ti, mislim, na jajke buš bilo gotovo. Ja želim da vidim novu devojku, može? Može. Ljudi, da li ste spremni da upoznate moju novu devojku? A ne, neće me gledaš ovako. Ko je razočarenje? Što se na ovaj klik propao skroz? Nije propao. Ovo je dokaz da, da ti ne treba nova devojka. Mislim da se nisi dovoljno promijenila, Goco. Ipak je to nekakav poneta ovog klipa da ti promeniš. Dobro. Ajde, daj mi ono loku za crtanje, za šminku, da ti ja nešto sam da te promenim. I ljudi, sada stvarno... Poznajte moju novu devojku. Šta je? Da, šta znači izgleda dobro? Šta? A? Izgleda kao neki Dančo. Ja sam Dančo. Izaš kao Dančo, majke. Ko ti rekao kupiš Kira? Lijepo govorim godinama. Nema kupovati Kira. Ne može Kira da bude u stanu. Ti hoćeš pa hoćeš. I ja ti sad po Kira. Sad glumiš me, da? Ne. Evo ti sad tvoj kjer, evo ti. Stavim govorio tvoj kjer, evo ti. Eto, kjer ti razan do i fin. O, gledaj, ima sve tragove. Ostavi to! Ostavi! Drž ga! Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Sjedna osoba koja jede supu i šerpe. Da.